Šta te nateralo na drogu? Društvo, buraz. Mada, iskreno da vam kažem, mislim, drugar mi je to ponudio ono kad sam davno, ali iskreno da vam kažem, s obzirom na to koliko je mene privlačilo, koliko su mene privlačili ti izleci, to ne bih baš rekao da mogu njega da krivim ili da je on kriv. Mislim da bi to ja svakako probao sam jer sam retardiran. Ali šta mogu da vam kažem je da ne bih nikome rekao da to proba ikad u životu, zato što je to bukvalno full lažna sreća i ne možete da osjetite, ne možete da skontate koliko kada ne pijete ili ne drogirate se, ono koliko ste više posvećeni ljudima. Vi kad se ne drogirate, buraz, bukvalno ono, ne jebete živu silu, ne razmišljate o tome ko je pored vas, nemate osjećanja ni prema kome, ništa. Znači, to je nešto najodvratnije što sebi možete da uradite bez sprdnje, vam kažem. Tako da ono, ja sam sebi bukvalno obećao da više nikada neću piti. Svaki prošli put kada sam bio u fazonu da prestajem da pijem, bio sam u fazonu neću piti sad neko vreme dok se ne unormalim, pa ću onda kao opet u granicama normale. Ali više nikada neću piti jer sam ono razmišljao i skontao da bi ja živao toliko lep život da nikada nisam pio, da nije realno. Da li sam upoznao neke divne ljude dok sam pio i to jesam, ali da li sam upropastio svoj život ili ga za malo upropastio, isto je činjenica, tako da ono, u principu šta je bilo, bilo je, da li ću ikada opet da piti, ne. Šta sad planiraš? Sad planiram, buraz, da imam plan, znači, nije mi plan, kao samo treniraj to, imam plan za sve, neću sve da vam otkrivam, ali u principu plan mi je da smršam, da se dovedem u red, nije mi plan da smršam, da budem ko pičkica, ona, buraz, da imam 70 kila, ali plan mi je da izgubim stomak, da li žurim da preterano brzo buze, to ne. Želim da smršam, želim da sredim zube,